Ja sam Dejan Ilić, radim u Sberbanci kao relationship manager za male i srednje preduzeća. Moj osnovni zadatak je da privrednim subjektima sa kojima sarađujem obezbedim punu podršku Sberbanke, kako bi lakše i brže dostigli svoje poslovne ciljeve. Znanja koje sam stekao na Controliju omogućilo su mi da se usavršavam i napredujem u jednom dinamičnom okruženju kakav je bankarski sektor i u jednoj tako velikoj i uspešnoj banci kakva je Sberbanka. Renomirani profesori sa različitih svetskih univerziteta koji predaju na Controliju, kao i njihov način predavanja koji u fokus stavlja konkretne iskustva iz poslovne prakse, nadogradili su moja prethodno stečena znanja i u velikoj meri doprineli da se ostvarim kao profesionalac u svom poslu. Tu je naravno i pristup jako velikoj mreži alumni članova širom Balkana, čija su vrata uvek otvorena za vas. Zato nemojte oklevati da napravite dodatni iskorak za vašu budućnost. Ulaganje u znanje je ulaganje koje se uvek višestruko isplati. Bez obzira na to da li ćete karijeru razvijati u jednoj velikoj i uspešnoj banci kao ja ili u nekoj drugoj sferi poslovanja. Ne zaboravite, svaka promjena kreće od vas samih, a menjanjem sebe vi menjate i svet oko vas. Neka Controli bude mesto vaše promjene. Ja sam Controli alumni.